Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo naravno pričati o aktuelnim dešavanjima u Srbiji. Izbori su pred nama, 24. april je tu, govorit ćemo malo i o medijskoj situaciji u Srbiji. Moj gost večeras, narodni poslanik Vladimir Đukanović i moj kolega, dobro večer. Dobro večer. Dobro mi je došao. Bolje vas našao i hvala na poziv. Ja možemo onda ti da pričamo, pošto eto... Pa, znamo se toliko dugo se znamo, tako. Može na ti, svakako. Evo odmah kada ti pitam kako protiče kampanja, kao narodni poslanik si, često sa ljudima, sa građanima pričaš i šta oni kažu ovih dana, naša se najviše žale i kako uopšte, eto, iz svog ugla protiče ova Zanimljiv kampanja. Fenomen kampanje je taj što preputujemo situaciju da mi suštinski kao i da nemamo kampanju. Ne mislim na Srpsku naprednu stranku, nego na našu političku konkurenciju, jer ljudi do sada nisu izneli apsolutno ništa na šta bi mi morali da im nekom idejom odgovorimo, zato što osim u Vučiću, mrzimo te Vučiću, Vučiću pederu i tako dalje, to su njihov program. Mm-hmm. Mi ništa drugo nemamo u kampanji što se tiče njih. Tako da smo po tom pitanju vrlo relaksirani. Mi idemo od grada do grada, od opštine do opštine i svuda apsolutno iznosimo ono što smo do sada uradili. Naravno da se ljudi žale na težak život, jer razumljivo je, zemlja je bila pred potpunim bankrotom, ljudi su imali velika očekivanja, što je i prirodno i normalno, ali mislim da ljudi negde vide i to naše zalaganje i sve ono što smo uradili i da je zemlja konačno stala finansijski na noge, oporavila se, razumeju tu žrtvu koju su morali da podnesu sa tim smanjenjem penzija, posebno ljudi u javnom sektoru za smanjenje plata. Tako da mislim da ide to kako valja, odnosno ide u pravcu dobrom po Srpsku naprednu stranku, ali svakako moramo da sačekamo sam izborni dan i da imamo rezultati kad se prebroje glasovi. A što se tiče naše konkurencije, pravo da vam kažem, ja ne znam ni šta li oni uopšte vode kampanju i šta je njihov smisao kampanje, osim valjda da pokušaju da isceniraju negde nekakav incident, da naprave nešto što nema veze sa kampanjom i sa konkurencijom ideja, ali to je već njihov problem. Evo, kad mi kažeš idete od grada do grada, u kom delu Srbije postoji ovako najveća potreba za promenama? Gde su građani najnezadovoljni, pretpostavljam, u Vojvodini? Pa moram da vam kažem, i tu ima od dela do dela Vojvodine. Recimo ovde u Sremu, gde imate lokalne samouprave koje su negde nešto uradile, pa poput ove ovde u Staroj Pazovi, Sremskoj Mitrovici. Govorim, na primjer, u Sremu, gde imate zadovoljne ljude. Mislim, vi prvi put u Sremskoj Mitrovici imate da se vraća privreda negde, da, pazite, napravili su ljudi onaj kruzer što holandska firma ga je kupila, znači negde neka privreda radi. Ali imate ove delove zaista Vojvodine gde, mora da kažem, što bi narod rekao, Bog rekao je laku noć. Prvi put imamo situaciju da su pojedine opštine u Vojvodini po siromaštvu ispod, na primjer, trgovišta na jugu Srbije. To je zasluga pokrajinske vlade. I mislim da ljudi su ovde željni promjena, što naša i parola je upravo to da Vojvodina može mnogo bolje. I zaista može mnogo bolje, mi ćemo ponuditi baš ono što radimo na republičkom nivou, želimo da prenesemo na nivo pokrajine. Znači, odgovorno vođenje pokrajine, pre svega finansijskog tog dela moramo da sredimo. Prvo da vidimo koliki je minus u pokrajini. Vi nemate pojma šta se trenutno dešava, jer znate, kad dođe državni revizor, a to je zvanični podatak državnog revizora, 2 milijarde dinara, pa skoro 2 milijarde dinara nenamenski potrošenih sredstava. To je, meni se samo nijasno zašto državni revizor ne podnosi krivične prijave, šta čeka, i prekršajne na kraju krajeva, jer nemoguće da toliki novac neko potroši i da vi to konstatujete u izveštaju da piše nenamenski potrošen. Znači, ja očekujem da on na hitnijem periodu ponese neke krivične prijave, to je moj posao. A znate, kad imate jedan takav podatak, možete zamislite koliko je to nesređeno stanje u financijama, na šta se sve tu rasipao novac, kako je iz onog pokrajinskog fonda za kapitalno ulaganje, kako je to i kome davano i gde su pare odlazile. Prvo to morate da sredite. Pa kad to sredite, onda vidite koliko imate zaposlenih. Ja vam tvrdim da u pokrajini niko pojma nema koliko ima zaposlenih ljudi na nekoj plati u pokrajinskoj administraciji. Kad to sve sredite, onda možete da počnete polako da razvijate pokrajinu, ali ne na način da pravite od nje državu, kao što je to Bojan Pajtić zamislio, već da pravite da imate jednu odgovornu vlast koja će sarađivati sa republičkom vlašću i koja će biti neko ko će pomoći republičkoj vlasti da, na primjer, što više investicija dovede u Vojvodinu. Mi imamo ovde sad
jednu neverovatnu situaciju, to je da pokrajinska vlada se svojski trudi da zaoštri odnose sa republičkom vladom, bez ikakvog razloga. Valjda zato što smatraju da oni imaju monopol nad pokrajinom, da je to njihova dedovina, šta god da je, i da otprilike ako nas republika nešto ne posluša, mi ćemo da pravimo državu u državi. I tako se ponaša neodgovorna, tako se ponaša zapravo neodgovorna gospoda i Pajtić i Ješić i čitava to bolumentovi Vasin, ali nadamo se da to posle 24. aprila će biti jedna ružna prošlost, ali svakako prošlost. Evo, imali smo ove nezgodne situacije, znači u Beloj crkvi i u Kovačici, dakle za izbore savete mesnih zajednica, videli smo kakvi su incidenti bili, pa da li očekuješ da bi sada moglo nešto tako da se desi na ovim izborima, pošto je to negde bila uvertira svakako. S obzirom da su inače u kampanju krenuli upravo sa, prvo su krenuli sa jednom skandaloznom pričom kako će izbori biti pokradeni, iz čista mira. Iako, pazite, to je neverovatno, u pokrajini pokrajinske izbore organizuje pokrajinska vlada. Znači, oni u pokrajinskoj izbornoj komisiji imaju apsolutnu većinu. Jedino ko može da pokrade objektivno izbore je pokrajinska vlada. Ako neko smatra da uopšte neko hoće da krade izbore. Pre to je potpuno neverovatno da vi prenosite odgovornost za eventualne mahinacije na Srpsku naprednu stranku, tim pre što Srpska napredna stranka sa pozicije republičke vlasti, čini mi se, prvi put organizuje izbore. Znači, do sad smo nastupali kao opozicija. Odnosno, prvi put gdje imamo premijera. 2014. smo bili deo republičke vlasti, ali nismo imali premijera. Znači, nikada do sada se nije dogodilo da mi uopšte sa pozicije neke vlasti organizujemo bilo kakve izbore. Jedine mahinacije koje su bile su na 2012. kada su ljudi iz Demokratske stranke kupovali birače ovdje po Vojvodini, davali im po 2000 dinara, pa štete im nosili itd. I to sad rade isto. Ja molim inače građane, pošto vidim da pokrajinska vlada se svojski potrudila da ide od mesta do mesta, da dijeli paketiće i ta, građani obavezno da im uzmu te paketiće i da glasaju protiv njih. Zato što ti paketići su svakako kupljeni iz pokrajinskog budžeta gdje su građani Vojvodine uplaćivali novac jer su bili poreski obveznici, tako da to je suštinski pokrajinska vlada njima vraća njihove pare, odnosno njihova sredstva kroz te paketiće. Uzmite te paketiće i glasite protiv onoga ko vam daje takav paketić. Evo, upravo gospodin Pajtić priča kako to upravo Srpska napredna stranka radi, to često vidimo ovih dana u medijima. Pa izvinite, ali vi smo vidjeli u medijima dokumentovano. Imate paketić u kome, ne znam, imate paštetu, hleb, i piše ovo je bila pokrajinska vlada. Znači, piše na paketić, čak i ne kriju. Piše, kaže, ovo vam je darivala pokrajinska vlada. A čini mi se da su oni napali vas, kako na Vračaru to delite građanima i kako su se građani pobunili? Pa na Vračaru su oni vlast. Pazite sad, taj apsurd. Pazite samo taj apsurd, recimo u Beogradu. I molim i građane sve od stare pazuju da vide koliko se same demokrate stide rođene stranke. Vi na Vračaru nemate listu Demokratska stranka. I onako oni vladaju 26 godina Vračaru. Znači 26 godina, pa to da su, pa uglavnom jesu potomci Broza ili već ne znam koga, ali nije, 26 godina vladaju tom opštinom i onda ne izlaze kao Demokratska stranka Vračar, nego izlaze pod sloganom Vračar slobodno. Tako se zove lista. Na Starom gradu imaju listu da čuvamo Stari grad. Od koga čuvaju? 26 godina jednoj drugoj opštini vladaju. Od koga čuvaju? Od koga oslobađaju Vračar? Od sebe samih? Pa ako je Vračar slobodno, da, građani Vračara žele da se oslobode recimo Demokratske stranke. Zato što ona tolike godine vlada. Tu kad se tek otvori Pandorina kutija, ko je i kako kupovao lokale, dobio stanove, dobio proširenje stambenog prostora, poslovni prostor Vračar, pa to je skandal. To su neekskluzivne lokacije u gradu Beogradu. Možete zamisliti? Samo njihov paničan strah, čekajte šta ako padnemo. Pa neko će možda morati da ide malo da posjeti tužioca. Kao što je ovi u pokrajini. Njima nije stalo ni malo da pokrajine. Njih ne zanima pokrajina. Njih samo zanima da ostanu u sedlu kako ne bi morali tužioca da posjećuju. Recimo Ješić. Pazite, ajde sad vi meni da objasnite to. Taj fenomen. Ušli ste u politiku sa stančićemo 45 kvadrata. I to preko Građanskog saveza Srbije. Tako ste ušli u politiku. Nebitna partija potpuno. Odjednom, bavljenjem politikom postajete predsjednik opštine Inđija, prelazite u Demokratsku stranku. I šta se dešava? Vi kao predsjednik opštine prvo kupujete firme, kompanije, kupujete stan u Beču, kupujete penthouse u Inđiji, kupujete vilu na Tatarskom brdu kod Novog Sada. Odakle, kako je to moguće sa platom od 100.000 dinara? Radite i član ste i upravnog odbora i ne znam, pokrajinski ste sekretar i pritom imate svoju firmu, što je nespojivo, što je po svim mogućim zakonima apsolutno nedozvoljeno.
i niko vas ni ne kažnjava zato što očigledno Agencija za borbu protiv korupcije, ako i trebalo bi nekoga da pritisne isključivo, radi to protiv Srpske napredne stranke. Reč jedinu Ješiću nije rekla. Protiv Gorana Ješića se trenutno, su trenutno podnete, mislim, 14 krivičnih prijava. 14 krivičnih prijava. Nikada, ma nije dobila nikakav epilog, niko nije hteo ni da pogleda. Zato što očigledno tužilaštvo ovde je u nekom dogovoru sa njim ili kako god, jer dešavalo se, recimo, gospodin Marijan Rističević je ponosio krivičnu prijavu, a ona je završila u Somboru, nije završila ovde u Inđiji ili Novom Sadu. Potpuno neverovatno. Tako da, to bahaćenje, to što su oni ovde radili, to više nikad ne sme se ponovi. I pazite, sad na vrhunac svega, je, on je četvrti na listi Demokratske stranke za republičkog poslanika. Valjda želi, misli da tako može da dobije imunitet, ako uđe u parlament, da ne odgovara krivično. Odgovaraće krivično, moraće da odgovara. Zato što moraće da objasni odakle mu sve to, a imao je platicu od 100.000 dinara. I kako je kupio i fabrike i počeo se bavi biznisom, odakle novac, odakle mu početni kapital. Pa ljudi, to mora se objasni. Mi imamo situaciju, dakle, da u Inđiji nema ni jedna investicija, u poslednjih godina nije se dogodila, a ovde, recimo, Stare Pazovi znamo. Nešto nema investicije, nego imate građane Inđije koji dolaze u Staru Pazovu da rade. Hiljadu i nešto njih ima... Veoma blizu, ali kao da žive u paralelnim nekim univerzumima. Prosto ovde ima investicija, tamo nema. Ali ovde tamo imate usluge neke koje su manje više ili propale, ili se je trange-frange sistem, jer znate... brata gospodina Ješića, takozvanog novinara, kako mu je, njega zovu Hitler. Cijela Inđija ga zove Hitlerom. Zašto? Pravo da vam kažem, zapitajte se. Ko bi mogao dobije takav naziv, osim ako je zaista dušmanin prema svojim sugrađanima. A u Inđiji imate situaciju, sledeću, 1000 i nešto ljudi iz Inđije dolazi u Staru Pazovu da radi. Ili negde oko 900 i nešto njih odlazi u Novi Sad da radi. Niko ne ostaje u Inđiji. Zašto? Pa zato što se plaše, neko kaže da ih čak braća Ješić i čitava ta bolumenta reketiraju tamo. To je prosto neverovatno. Interesantno je da se odnosi u Novi Sad gde je prezaduženost sada zapravo ne postoji. Završena je godina sa nulom kao i u Beogradu, a znamo koliko je prezadužen Beograd i koliko je bio Novi Sad. Evo imamo u Staroj Pazovi recimo primer pozitivnog poslovanja i zapravo sve uopšte je Srpska napredna stranka na vlast. Za Beograd ću biti krajnje precizan. Kada su 2014. godine pali sa vlasti u Beogradu, govorim za Demokratsku stranku, grad Beograd je imao dug oko milijardu evra. Možda niste milijardu evra. To je ta konačna cifra. Pa tu negde sa svim opštinama kad se sve sabere i kada vidite javna preduzeća u Beogradu koja su, podsjetiću vas, uzimala komercijalne kredite da bi isplatili plate ljudima. Možda zamislite na što je to ličilo. I zato su posle ekonomske reforme bile neophodne. Pa ne da su bile neophodne, nego pazite, milijardu evra dobijete dug u gradu Beogradu. Šta vi radite? Gradski prevoz u rasulu. Investicija nema. Beograd put kao glavno preduzeće u Beogradu koje je služilo za rekonstrukciju puteva. U bankrotu. Gotovo. Vi ste morali da zasučete rukave. Dinara se grad Beograd nije zadužio. Zašto njima smeta Siniša Mali i uopšte čitava gradska vlast u Beogradu? Pa smetim zato što se ljudi nisu zaduživali. Zato što su onemogućili njihove tajkune da pljačkaju grad Beograd. Imate sada ovu situaciju oko PKB-a. To je skandal što oni rade. Zašto? Zato što PKB, oni su kao rekli, mi smo ga preveli na grad Beograd i čitavo to zemljište i eto, bila je uspešna firma, vi se to ćete da prodate ne znam kome. Ma nije tačno. Šta su oni radili? Oni su preveli zaista to na grad Beograd. Ali sve dugove koje firma imala, oni su zamrzli i uništili sve dobavljače i uništili su sve kooperante PKB-a. I onda rekli, pa evo, PKB ne duguje ništa, pa to tako može svako da uradi, ali taj dug postoji, vi mora da vratite taj dug. A to što su propale gomile firme koje su sarađivale sa PKB-om, pa izvinite, ali to nije normalno. I sad, PKB, grad Beograd, zaista sa tolikim dugom teško da može da finansira. Nemoguće da ga finansira. Na kraju krajeva, to bi značilo da grad Beograd mora se baviti poljoprivredom i da traži tržište za proizvode PKB-a, što je nerealno, složit ćete se. Nema on toliko ni sredstava da tako nešto može da uradi i normalno je da želite da negde nađete strateškog partnera ili da to nekom prodate. I kamo sreće da to neko hoće da kupi sa tolikim dugom, ali nisam baš siguran da hoće, jer znate, dug je stravično veliki, a tržište je tako da, zahvaljujući ovim genijalcima koji su potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, mi smo nažalost prinuđeni da liberalizujemo, odnosno imamo liberalan uvoz poljoprivrednih proizvoda iz inostranstva.
u takvoj situaciji teško da PKB može da se nosi sa konkurencijom. Kako ćete to da radite? Šta god vi da proizvedete, čak vam je ovde skuplje nego ono što uvezete zato što je liberalizovan uvoz. I to je sad teška borba, pitanje da li takav PKB nekom potreban. Iz ovoga prosto mi se nameće zaključak da Srpska napredna stranka u stvari samo rešava probleme koje je ostavila Demokratska stranka, a onda gospodin Pajtić kaže da ste vi diktatori, zapravo i da je vaša vlada diktatorska. Pa super, evo, baš me zanima kako to on sa 5% neće da ide na izbore i čeka zadnji dan, ovaj, bukvalno svoje vlasti, da bi prepustio tu fotelju, pa to je onda odlika diktature. Izvinite, ko je tu diktator, ako već govorimo o diktaturi? U 4 godine s vlasti daje već 2 puta izbore republičke. Ja ne znam, prvo diktator ne daje nikad republički izbor, ne daje nikakve izbore. A izvinite, ovdje imate izbore gotovo na svake 2 godine. Evo šanse im da pobede ako smo mi takvi diktatori. Pa što nas ne pobedeš? Imate jednu paradoksalnu situaciju, neverovatnu, neshvatljivu situaciju. A to je da prvi put u modernoj, uopšte ikada, u političkoj praksi, imate opoziciju koja kritikuje vlast zato što vlast raspisuje izbore. Pa valjda opozicija srećna što ide na izbore. Valjda treba pevaju sreće što izlaze na glase. A posebno što ovde nisu u opoziciji, dakle ovde su na vlasti u Vojvodini. A to je posebna priča. Ali u Vojvodini su redovni izbori. Znači oni nisu shvatili da 2014. godine su dobili 5%. I oni su sa tih 5% grčevito držali vlast. Što Bojan Pajtić kaže, on je vaspitan da stvari uradi do kraja. Pa jeste, vaspitan je da upropasti sve do kraja. Ali meni je fascinantno taj optimizam koji gospodin Pajtić ima sa tih 5% i dalje. Ma nema nikakav optimizam. Ja mislim da čak njih izbori ne interesuje. Ako me iskreno pitate, vidim po kampanji, njih izbori uopšte ne zanima. Njih zanima da negde naprave neki incident. Da naprave neku haotičnu situaciju kako bi izazvali međunarodnu reakciju kako su izbori pokradeni i da na taj način, na talasu toga, da pokušaju eventualno da ostanu u sedlu. Njih izbori ne zanima, oni su svesni da ne mogu da osvoje ništa. Za njih neće rođena familija da glasa. Znači, prosto ti ljudi su do te mere u kriminalu da nikog ne zanimaju ovde. Ali su oni moćni finansijski, imaju određene tajkunski lobi koji je naravno uz njih i pokušavaju, kao na Đeram pijaci što su lagali, da, to sam pokušavaju da negde napravi incident kako bi onda neko iz inostranstva rekao je čekajte, ovi izbori nisu regularni, nemate regularne uslove i tako dalje i tako dalje. Ja se nadam da će građani da shvate da je to jedan zaista ružan pokušaj, ali znate kako, kad 100 puta ponovite laž, to je neki Gebelsovski metod, pa može da zaista postane istina. A mada mislim da su ljudi to nekako shvatili, posebno posle tog incidenta na Đeram pijaci. Evo da prokomentarišem taj čuveni incident na Đeram pijaci, ti si pisao o tome, ja sam čitala taj tekst koji je odličan, moram priznati. I tu je negde gospodin Šutanović izjavio da mediji namerno podvlašću Srpske napredne stranke prave od žrtava nasilnike. Pa ne, ali vi shvatate što oni rade. Znači, ja sam bio prosto šokiran njihovim pravdanjem. Znači, oni su pustili izmontirani snimak tako što su isekli onaj deo kad Šutanovac kreće da se bije sa onim momcima na pijaci. I kada je neko to provalio, je video da je to laž. I kada su im novinari rekli čekajte, imaju kompletan snimak, onda su oni brže bolje sutradan pustili ceo snimak. I rekli, pa ne, znate šta, mi uvek dajemo skraćeni snimak zato što stranke u predizbornoj kampanji, ne znam, nude svoje, ne nude nikad sirov materijal, nego nude ono što izmontiraju. Pa ja nisam znao da je ono što su pustili bio predizborni materijal. Ako je bio predizborni materijal, to je na svim televizijama morao da nosi oznaku predizborni program. Pa da znamo da je incident na Đeram pijaci zapravo propagandni spot ili materijal Demokratske stranke. Postoji do koje granice ludila to ide što oni izjavljuju. Ali povrh svega toga, kad su uhvaćeni u laži, oni nastavljaju i dalje sa pričom kako je to. Čak su danas, odnosno juče, kad je bilo, napali onu ženu koja je rekla istinu šta se dogodila da je Šutanovac prvi napao te momke. Znači, prosto ima očevidaca tamo koji će to reći. Otišli su na pijacu i napali su tu ženu. Možda zamislite dokle to ide. I sad pazite, umjesto da kažu, čekajte, trebalo bi da nas bude sramota, lagali smo. Ne, oni nastavljaju i dalje. U toj situaciji, u kakvoj se mi danas nalazimo, oni su mogli da naprave izuzetno veliki skandal. Mogli su recimo da posvađaju ljude. Možda neko mogao da se potuče, neko je mogao da nastrada zbog toga. Ne, nemaju nikakvu odgovornost prema tome. Mrtvi, ladni, uhvaćeni u laži, oni dalje nastavljaju sa tim. Potpuno nevjerovatno. Ja od sramote ne bi izašao iz stranke. Majke mi vam kaže. Pa ne znam kako drugačije to da protumačim. Pa to nije normalno. Ali, upravo zbog toga, zato što je njima neko rekao, ovo vam je jedini način da nešto uradite, izazivajte incidente. Plašim se da do 24. aprila
će oni to i tekako intenzivno raditi. Prvo to me je zanimalo za početka što sam i pitala da li se očekuju tako, da li očekuješ da će biti takvih incidenta? Pa danas jedan pijaca, juče ili sutra će bude nešto drugo, prek sutra nešto treće. Znači, gde god budu mogli, oni će izazivati incidente. Jer nemaju šta da ponude. To je, znate, vi ovde u novim izborima, ajde da ne budem baš tako surov prema opoziciji kad govorim, ali jedinu ponudu je iznao Šešelj od opozicije. Kakva god da je to ponuda, po meni potpuno nadrealna, suluda da vi prekinete sve odnose sa Zapadom i samo savez sa Rusijom, ali neka ponuda, ljudi neki će glasati za to, hoće, ne, nije ni važno. Ali ponuda je neka, a ovi nemaju nikakvu ponudu, ovi apsolutno ništa ne nude sem u Vučiću. Tako da ne razumem. Mi se ponovo založu za neku socijalnu pravdu, za zapošljavanje ljudi. Ja znamo, i ti ja radili smo tada i 2012. zajedno kako je to izgledalo, kakvi su redovi bili u službama za zapošljavanje i koliko je mladih otišlo iz Srbije i ne znamo o kakvoj socijalnoj pravdi se sada tu govori. A ne znam, ali pazite, oni su kada su pali sa vlasti, nezaposlenost u Srbiji je bila oko 27%. Tako, sad je 16%. To je rekord. Sad je negde oko 16-17%, što je opet veliko, ali je smanjeno. I jednim delom i zbog toga što su inspekcije rada krenule da veoma dobro da rade i prijavljuju. Ovi poslodavci počeli su prijavljuju radnike. Ali zato što ste doveli neku investiciju, pa evo ovde u Pazovi vidite koliko je fabrika došlo. Eto, Sremska Mitrovica, evo vam Ruma. Znači u samom Sremu koliko je samo investicija došlo, jasno vam je da je neko negde nešto počeo i da radi. I sad pazite, oni pričaju nekakvoj socijalnoj pravdi. Najsmešnijim je kad oni pričaju kako će sada svim učenicima da podele tablet računare. Ali to je stvarno cirkus. Pazite, oni koji su doveli do toga da mi danas, odnosno da je premijer prinuđen bukvalno da ide od škole do škole da WC negde otvori tu školu. Tako, jer smo imali poljske WC, ja se sećam toga. Znači, naše toga. Škole imaju u Srbiji poljske WC. Tako je. To su nam ostavili. Sad oni pričaju kako će dati tablet učenicima. Pa to je cirkus. Da kažu da gospodin Vučić zapravo vraća Srbiju u 19. vek i Srpska napredna stranka. A pritom smo imali WC, pa u 19. veku smo imali Čučevce. Gospodin Baša Božović je to izjavio. Pa dobro, hvala gospodinu Božoviću, on nam je rekao da je Demokratska stranka nas vodila kao da je ovo 19. vek. Tad smo imali Čučevce u školama. To je bilo tad dostignuće savremeno. U njihovo vreme smo imali, evo, koliko hoćete, škola koje nemaju elementarne uslove. Nisu imali fizkulturnu salu učenici. Imate gomilu škola, nemaju fizkulturnu salu. Da, ni igrališta. Ništa nemaju ništa. I to se zove škola. Pazite, oni će da podele tablet računare. Kao da sad, pa svakako slažem se, naravno da morate da idete u korak sa svetom. I dobro je da učenici imaju informatiku i od prvog razreda i da već se upoznaju sa savremenom tehnologijom. Ja sam apsolutno za to i mislim da će najveći deo sredstava da se uloži u obrazovanje. Ali vi ne možete da imate elementarne uslove za bilo kakav rad, pa i sa savremenom tehnologijom, ako vi nemate kazanče da ćete vodu da povučete. Pa to je, mi o tome moramo da govorimo danas. Pogledajte domove zdravlja na šta nam liče. Da, i to napomenemo da je premijer Vučić rekao da će biti i domove zdravlja i bolnice. Slike pa plan je, smo videli. Plan je do kraja ove godine. I mislim, ili do negde, do početka naredne. 17. Zapravo prvo polovine 2017. da su cijeloj Srbiji renoviraju sve škole i svi domovi zdravlja i bolnice. Pa ljudi, pa ne možemo više ovako. Pogledajte kad uđete u domove zdravlja, pa to je strašno. Pa to je kao horror filmu. Pa izvinite, ali neko to mora da obnovi. I oni se smeju nekom što ide to da otvori. Umesto da plačemo od muke što je to tako i što su nam to ostavili. A ne da sad pričamo tablet računarima. Dajte prvo učenicima da imaju WC i fizkulturnu salu, lako ćemo sa tablet računarima. Njima sve zapravo smeta. Evo slušam gospodina Borka Stefanovića, pretpostavljam da si gledao emisiju, mislim da je bila na N1, gde kaže da premijer Vučić je u stvari knjigovođa, a ne lider, zato što priča o rastu BDP-a. Pa dobro. Kako komentariš tu izjavu? Pa dobro, eto, gospodin Borko Stefanović je genijalni ekonomista, vrhunski. Verujem da kao mladi proletar u pradinim cipelama sigurno će nam reći šta je to komunizam. I verujem da svi oni iskreni levičari koji su se koji su ginuli za ideju komunizma, svi su nosili Prada cipele i bili u Armani odelima, tako kao Borko Stefanović. To je neki istaknuti Skojevac, pretpostavljam, tako da.
Dobro večer, još jednom ako ste od ovog trenutka sa nama. Moj gost večeras, narodni poslanik Srpske napredne stranke, je gospodin Vladimir Đukanović. I da nastavimo malo još o opoziciji, ovo udruživanje koje je pred izbore najavljeno, udruživanje opozicije, što je malo ličilo onako na DOS 90-ih, pa bih volio tu tvoj komentar, eto nismo se videli tada. Nije ličilo na DOS, to je pokušaj bio Demokratske stranke da ponovo postane ujedinjena, pošto su to sve partije koje su bile nekad jedinstvena Demokratska stranka. Tu nema nikakvog ujedinjenja, oni da su mogli zajedno, pretpostavljam da se ne bi razdvajali. Ali pošto je tamo hteo svako da bude kalif umesto kalifa, i pošto oni svi misle su bogom dani, onda su se naravno rastali, svako je svoj feud uzeo, tako da tu nema nikakvog ujedinjavanja i pravo da kažem, meni je žao što se nisu ujedinili. Ja sam baš navio da su ujedine zato što bi to bilo zaista sjajno da ih sve odjednom počistite. Ali ovako, eto, izlazit ću nekakvim kolonama, njihova stvar kako god hoće, ali šta da vam kažem, mislim da to narod je odavno video i to je ispričana priča. Da pričamo malo sada i ovim ekonomskim reformama, pomenuli smo ih na početku. Da li ti sada imaš taj utisak kada pričaš sa građanima da su oni svesni da je to moralo da se desi, pošto i dalje idu one priče smanjene su plate, smanjene su penzije, ali sad smo u situaciji da su plate i penzije povećane, dakle, a znamo kako je došlo do toga upravo iz kredita. Ja potpuno razumem ljudi, niko ne zadovoljstvo. Prvo, niko ne voli da mu uzmete iz džepa. To je jasno. E sad, svakako da ćete uvek imati nezadovoljne, svakako da ćete tu imati i one koji manipulišu, ali ja sve pitam, pa čekajte, 2008. i 2009. godine, kada vam je neko bez ikakvog razloga, nerezonski, mimo bilo kakve ekonomske logike, podigao te penzije i plate, pa što se niste pobunili tada? I to pazite, podigli su im za 10%. Više je to bilo nominalno podizanje, zato što to je inflacija vrlo brzo pojela. Tako da vi u realnom nekom iznosu to i niste baš mnogo osjetili, vremenom je to potpuno bilo devalvirano, ali opet je bilo neko povećanje koje nas i tekako skupo koštalo danas, zato što mi to mora da vratimo. To su, da ljudima objasnimo, sve to što je njima podignuto, podignuto je tako što se neko zadužio i isplatio njima plate i penziju u javnom sektoru. Takvom politikom mi smo mogli da budemo gori od Grčke, ne zaboravite, u Grčkoj se sprovode mere štednje tako što su napravljene uštede, odnosno smanjenje plata i plata, čak i u privatnom sektoru, ne samo u javnom, nego i u privatnom sektoru. Za 40% su smanjene i penzije i plate. Da li je to bilo potrebno da uvodimo ovde? Mi da ovo nismo sproveli, mi bi doživjeli gore od Grčke. Jer su naši krediti bili ne samo, ne u iznosima gori od onih grčkih, nego po kamatama i po periodu kad smo morali da vratimo. Jer oni su brže bolje uzimali te kredite sa periodom otplate, na primjer, da mi za 3 godine to moramo da vratimo, takav neki period bio, a kamata 9%. Znači, mi smo mogli galopirajuće da propadnemo. Naravno, banke iz inostranstva i mnoge druge institucije, pa kao super, evo daj tim, kad hoće se zaduže, njima je to odlično, bude to dužničko ropstvo. Sad, pazite, mi smo došli u situaciju, mi sve to mora da vratimo. I mi smo prošle godine samo, a i ove, morali da vratimo, morat ćemo, i ove, a i prošle smo vratili 1.300.000.000 evra kamata. Znači, ne glavnice, nego kamata. Znate, to je katastrofa, to je užasan udar za budžet. A onda gospodin Pajtić kaže da se iznose pare neke iz Srbije. Pa jesu njihovo vremeno, i to je zvaničan podatak, mislim da su Sjedinjene Američke Države dale taj podatak. Od 2002. do 2012. godine Srbije je izneto 55 milijardi dolara. Da ste svesni koja je to cifra? Tada, oni kažu da se to radi sad. Pa, a kako? Je li ima neko firme na Sejšelima? U njihovom vremenu, u njihovom periodu su imali, iznosili su na ta egzotična ostrva novac. Oni su čak nas ubedili da je mnogo dobro da ukinemo sve banke, da upropastimo sve banke, da bi lakše rasprodali preduzeća, jer su tada ubili poverioca. I ubedili su nas da je to mnogo dobro, a da samo dođu ove strane banke koje nikakvu kontrolu gotovo nisu imali, samo su iznosile novac. Zato što, verovatno, su bili u dilu sa njima i sa tim ljudima koji su im to omogućili. Ti genijalci ekonomski koji su bili u Demokratskoj stranci, tog Pitića, Đelića i sve te bolumente, pa i Dinkića, naravno, dugo godina, ali koji je bio u drugoj stranci, su nas dovele do ovde. Ti eksperti, takozvani, upropastili su nam ekonomiju. Mi smo 2012. godine, čisto ljudi da znaju i da shvate zašto smo im jednostavno morali da idemo u ovu meru. Došli u situaciju da smo, kada smo preuzeli odgovornost, imali smo novca za 2 meseca još da isplatimo plate i penzije. Toliko smo imali para u budžetu.
Mi smo tad morali se zadužimo oko 3 milijarde negde da bismo koliko toliko spasli zemlju od bankrota i da bismo počeli da servisiramo nešto u državi, da bi to počelo da radi i da krenemo nekakve reforme. Znači, to je bilo jedino ozbiljnije zaduženje ove države. Mi smo mislili da će i naš javni dug doći do nekih 80%, pošto inače su oni doneli zakon, ne znam da li znate, da javni dug je smeo da dođe do 45% u odnosu na naš brutodruštveni proizvod. Međutim, u njihovo vreme je dug prešao odavno 45%, došao na 60% skoro. Znači, neko je prekršio zakon, a niko nije odgovarao. Kada smo preuzeli odgovornost, zatekli smo to po načinu kako je on galopirao. Mi smo mislili da će negde biti oko 80%, međutim, javni dug je tu negde stao na neki 75%, sad je već pao negde na 73%, i to je veliki uspeh ove države. Mi smo uspeli to da zaustavimo, što je užasno bilo za ovu zemlju, ali nadamo se sad da idemo ka boljim i da onog momenta kad krene da se smanjuje javni dug, ovu zemlju više niko ne može da zaustavi što se tiče ekonomskog oporavka. Mi za narednih 5 godina ne možemo da budemo u recesiji, što je veoma važno. Stabilne su nam financije, ono što zaista nama nedostaje su investicije. Što više investicija, problem je danas u Evropi dovesti bilo koga za investitora. Ali sigurno mi nećemo da imamo investitore kao što imala prethodna garnitura. Njihovi investitori su bili Šarić, onda takvi. Pošto pazite, ovo je neshvatljivo. Njima smeta da dođe jedan Tenis, koji je najveći proizvođač svinjskog mesa u Evropi. Ne postoji veći. Znači, najveći. Smeta im da dođe jedan takav investitor i teraju čoveka, zato što bi im bio konkurenciju im njihovim lopovima ovde. A nije im smeto Šarić. Šarić je bio izgled izvredan investitor u poljoprivredi. Pa kupio kombinat i sve ih upropastio. Ne zna šta je Šarić mogao da uzgaja. Konoplju možda, nemam pojma. Ali kako god, to je bio njihov investitor, a mi hoćemo ozbiljne investitore i ozbiljne ljude da ulažu u našu privredu, naravno pre svega u poljoprivredu. Prosto bilo je nemoguće da dođu neki veliki investitori, jer mi prosto nismo imali puteve. Kako je rekao premijer Vučić, da bismo dobili investitore, moramo imati dobre puteve. U Vojvodini su katastrofa. Pogledajte samo u zapadnoj Srbiji, na primjer. Čačak, Užice, ko će tamo dođe da investira? Valjevo. Pa ko je, ne, evo Valjevo. Ko je luda ide u Valjevo, nema put do Valjevo. Znači, vi morate da napravite ovaj autoput, što je nama strahovito važan, da je sadašnji Ibarska magistrala zapravo da bude autoput, da bi ljudi koji dolaze da investiraju tamo skratili putovanje. Znate, od Beograda do Čačka imate negde 170 km, vama treba 3 sata da dođete do Čačka, pa sa kamionom 3,5-4. Pa ko je luda ide tamo da investira? Znate, kad skratite vožnju na 1,5-2 sata sa autoputem, već je to apsolutno drugačije. Hoćemo u Priboju. Znači, mi moramo da se borimo za taj FAP, iako je to potpuno van svake pameti, zato što to je firma koja ne može da ima nikakvu konkurenciju ni sa Scaniom, ni sa Mercedesom, niti s bilo kim. Kako ćete vi da imate da budete konkurentni? Ali problem je u tome što ceo grad, Priboj, živi od tog FAP-a. I niko se do sada nije ni pomerio da proba da nađe strateškog partnera ili bilo šta da tamo uradi, nego su sipali novac, kažu preduzeću restrukturiranju i dajemo pare za nerad. Niko ništa ni ne radi, vi im plaćate novac. Mi to ne možemo da radimo više, to je luksus koji je stravičan. Mi smo oko 400 miliona evra godišnje trošili novca na preduzeću restrukturiranju i to jednostavno više ne možemo da radimo, nerad ne može da se plaća. Krenuli smo da i trudimo se da nekog dovedemo, probleme što neće niko tamo da dođe, prvo nema put, drugo, znate, zastarila tehnologija. Pa i jug je, ne znam, Vladičin Han, Vranje, to prosto je jedan mrtav kraj. Pa sad je tu kudi kamo bolje i imamo dosta investitora. Tamo je premijer bio, da. Imamo dosta investitora na jugu Srbije i taj Jeans u Leskovcu i evo imamo ovu italijansku firmu koja je takođe došla u Leskovac. Imamo mnogo investitora zato što imate, izgradili ste autoput, skoro pa je gotovo povezivanje sa Makedonijom i to je značajno za taj kraj. Gde god imate dobru povezanost, doći će nam investitor. Da li je to znak da je moguć sasvim taj ravnomeran razvoj? To je negde i program u Srpske napredne stranke, stvarno taj ravnomeran razvoj opština i gradova. To govori upravo da je to sasvim moguć koncept. Prvo morate imati odgovorne ljude lokalnim samoupravama, kao recimo ovde u Pazovi. Morate imati odgovorne ljude koji su posvećeni građanima, koji znaju njihove probleme, a s druge strane, morate da kao država se potrudite da ljudima dovedete put. Znači, nemoguće, ko će kamionom da ide bilo gde, evo vam, meni je majka iz Negotina, istočna Srbija, pa tu neće niko dođe. I pazite, grad koji ima takav geografski potencijal, neverovatan,
nalazi se na granici Rumunije i Bugarske, znači graničimo je prelaz. Ima najsunčanije periode za razvoj vinogradarstva i uopšte za razvoj vinarstva uopšte. Ne postoji bolji kraj. Imate strahovite istorijske lokalitete i Zaječar i Negotin imaju od Rima. Znači, možda napravite šta god hoćete. Problem je, nema put. Neće niko da ide tamo. Ko će da investira u takav grad? Tako da, drago mi je recimo juče da je najavljeno da će se taj istočni koridor, na primjer, tamo praviti. To odgovorna vlast svakako radi i verujemo da ćemo uspjeti u tome. Evo, kad govorimo o trošenju novca od 2012. ne možemo da ne pomenemo taj čuveni most na Adi, 360 miliona evra sa pristupnim saobraćajnicama koje će vraćati tako taj novac i naši unuci. Prosto nije bio neophodan u tom trenutku. Pa nije, ali most je tu gde jeste, ne možete ga srušiti. Više niko... Sumanu to bi bilo da tako razmišljate, most je tu, sad morat ćete da pravite tunel ispod Senjaka ili već da bi izašao vamo na jedan deo Beograda, ali to je most koji kada je projektovan i napravljen, to je tako besmisleno urađeno da, eto, most koji ne vodi nikuda. I ništa nije rasteretio saobraćajnice u Beogradu, a tolike pare potrošene. A da ne pričam na koji način i koje su firme tu uzimane, i to je duga priča, ali za sada je on negde nas koštao skoro oko 500 miliona evra. Tako, znači to i više, ja imam neki podatak. Ne, sama izgradnja, znači je bilo oko 300 i nešto, ali one pristupne saobraćajnice, piloni, sva ona čuda što su tamo stavljali, skoro 500 miliona evra bačenog novca. Ovaj kineski most je mnogo, mnogo celishodniji što je napravljen sa 10 puta manje novca. Oko 40-50 miliona evra, koliko je vredo ovaj most preko Dunava, koji nam je mnogo više znači nego ovaj što smo napravili ovamo, isključivo građani sa Banovog brda malo brže pređu do Novog Beograda, ali ništa nije rasterećena, gazela i dalje prepuna, da ne kažem, centar grada. Jedino što je sad imate tu neku prednost, ali to opet nije zahvaljujući tom mostu, nego zato što negde obilaznicu završavate, to je što, eto, kamioni zbog ovog mosta koji je na Dunavu napravljen i da je kineski premijer ga otvorio. Jedino je to ovako prednost što kamioni ne ulaze u centar Beograda. Interesantno je da sada Demokratska stranka priča o odgovornom poslovanju, a evo kada govorimo o toj cifri od 500 miliona evra, to stvarno deluje iz ove perspektive strašno. Pa strašno, pa koliko ste puteva mogli da napravite u Srbiji? Koliko, evo, 55 milijardi evra iznetog novca? Koliko mostova za taj jedan most u svetu? A to je sad ono što je jedna od prednosti sadašnje vlasti. Mi smo za godinu dana rekonstruisali 130 km i napravili 130 km puteva. Ne znam koliko smo tunela probili, mostova napravili, tako dalje, tako dalje. I onda tu su investitori, to je prosto uzročno posljedična veza. Pazite, 130 km, to nismo za prethodnih 14 godina napravili toliko. To je strašno. Znači, koliko njih ništa nije zanimalo. Poslednje ozbiljno investiranje u infrastrukturu je bilo posle bombardovanja. Kada je Mrkonjić pravio obnovu zemlje, odnosno kada je opšte tada čitava država ustala da obnovi zemlju. To je bilo posljednje ozbiljno investiranje u našu infrastrukturu. Od tada mi ništa nismo napravili. Ništa. Pod milim Bogom. Evo je ovdje u Vojvodini. Koliko godina su već gospoda Pajtić i čitava bolumenta. Koliko već vlade u Vojvodini? Pa 15 godina, tako. Evo je nagradno pitanje za sve građane i Stare Pazove i Srema i svi da koji nas gledaju. Znate li jedan infrastrukturni projekat koji je napravila ta vlast? Jedan jedini. Ja ne znam ni jedan. Znam za silne neke projekte da je Pokrajinski fond za kapitalno ulaganje ili Razvojna banka, da izdvajate novac, navodno zidete fabriku, nit fabrike, nit para. Nestan. Pa eto, da pomenemo i Heterlend, dakle i Kamenicu 2. To nije fabrika bila, to je Heterlend, je još gora stvar, zato to samo monstrumi mogu da urade. To samo nadovezujem i kažem, ima i toga, to je tek. Pa ne, pa jeste, do koje granice to ide, da vi dom za decu sa posebnim potrebama, da to opljačkate. Pa to je strašno. A da pritom govorite sada da ćete brinuti o mladima i o deci. Pam pameti. Pazite, to je milion i po evra. U kampanji. Milion i po evra negdje nestalo. Nit para, ni tog investitora, niti... To je tabla samo koliko... Pa tabla i srušeni krovi. Znači, to je to. I šta će Srpska napredna stranka koliko dođe na vlast? Uraditi sa tim, tako kažem, spomenicima Demokratskoj stranci koji su sami sebi dizu. Pazite, vi sumanu to je da to tako stoji. Vi ćete to morati nekako da obnovite, ali taj novac plašen se da više nikad nećemo vidjeti. Da li će neko odgovarati? Nadam se da hoće. Evo kad ste spomenjali Belu crkvu, eno vam dom zdravlja u Beloj crkvi. Uhapšen je direktor fonda za kapitalno ulaganje upravo zbog izdvajanja sredstava za taj dom zdravlja. Uhapšena je ta direktorka, čini mi se, doma zdravlja,
koja je isto bila valjda kadar Demokratske stranke, zato što su toka sredstva izdvojena za dom zdravlja i nije, nema ništa, ni doma zdravlja, niti bilo čega, niti para. Strašno, ali tako je neko radi. Ovdje u Vojvodini ste imali jedan skandalozan pristup. Recimo, imali su nekakav fond za ta tehnološka istraživanja. Tako se to zvalo. I onda su, kao navodno, pravi se neka firma koja, ne znam, ulaže u neka tehnološka istraživanja i onda oni nabave neke mašine, navodno, za tu firmu i otvore tu fabriku u jednoj od opština. A onda te iste mašine... Ostave tu. Ne da ostave, nego sele iz opštine u opštinu. 7-8 opština su tako, kao navodno, otvarali fabriku sa istim mašinama, samo su selili iz opštine u opštinu. Mislim da ih je onaj časopis NS Reporter, ili tako se, da ih je on otkrio prvi. Na kraju su došli, da li u Somboru, gde je bilo, u Slovačkoj nekoj kući su registrovali tu firmu. Na adresu čoveka, pojma čovek nije imao da su registrovali na njegovoj adresi firmu. To vratno negde u APR-u su nekom za 200 evra dali. I kad su došli ovi novinari i pitali čoveka, pa jeste vi vlasnik te firme? Kaže čovek, ja pojma nemam nikakva firma, ni bilo šta. Registrovali su, znači, firmu na ime nekog Slovaka, deda neki je bio, čiča, šta, i čovjek gleda ovako zapanje, kaže kakva firma, kakva fabrika, o čemu se radi, a oni su preneli te mašine do Sombora, gde su ovde dovukli, i rekli, evo ovde sad otvaramo fabriku, registrovali stvarno firmu na adresi tog čoveka, i kaže, evo otvorena fabrika, poslovnili su negde te mašine, vratno neku drugu opštinu, nit firme, nit ičega, samo pare izbojene, kao navodno za projekat u toj opštini Sombor i to je tako funkcionisalo. 7 opština su tako pelješili. Pa ljudi moji, pa da li je to normalno? Ja očekujem da će tužilac početi to konačno da istražuje. Ako za nešto ima da radi, to je pokrajina Vojvodina. Pa to je onako da da noć radi, da ne izlazi iz kancelarije. Da. Sada govorimo o jednoj, da kažemo, najvećoj pošasti u Srbiji koja je ranije godine bila, to je korupcija. Premijer Vučić se uspešno obračunava, tako bar izgleda ovako nama kao posmatračima, prosto akcija Skener i akcija Rezač, gde je 80 ljudi tako privedeno za razne malverzacije, među njima je bilo i funkcionera Srpske napredne stranke, iako gospodin Pajtić rekao da su to samo ljudi iz Demokratske stranke, imali smo, dakle, kažem, i akciju Skener gde je 15 policajaca privedeno, dakle, zakon je isti za sve. Ne da je isti, nego apsolutno mora da bude isti. Da li će se to nastaviti ukoliko Srpska napredna stranka dođe? Znači, to nije predizborna... Samo što mi moramo da... Znate šta su ljudi... To nije predizborna akcija. Ne, ljudi su kivni, to je što nema presuda. I ja to potpuno razumem. Ali mi nemamo nikakve veze s tim. Znači, mi, ono što je do vlade, možemo da donesemo i u Skupštini, da donesemo sistemske zakone za borbu protiv korupcije. Ali znate mi, ne može da utiče na rad pravosuđa, kako će pravosuđe da presudi i da li će nešto da pokreće. E, to je ono što i nas brine, jer koliko god nemamo pravo da komentarišemo rad pravosuđa. Ali znate, mora da kažem iskreno, krajnje sam nezadovoljan. I cijela Srpska napredna stranka i uopšte mi kao odgovorni ljudi u ovoj državi nezadovoljni smo radom našeg pravosuđa. To je katastrofa. Ali to ne možete da menjate, to je nezavisna grana vlasti. Kad biste probali da kažete ili da utičete na nekog sudiju, da kažete pa čekaj, to ne može tako, zašto se toliko vuče proces, oni uvek mogu kažu, a ne, ne, evo ih, pokušavaju nezavisno pravosuđe da suzbiju i onda šta radite. Tako je, kako je, evo prve presude su došle, primetio sam, zaista moram primetim, da presuda Marku Miškoviću nije baš mnogo zainteresovala naše novinare. Valjda su u talu neki urednici sa njim, pa valjda to ne sme da se objavi, ali izvinite, imate presudu, Marko Mišković u 3,5 godine je dobio. Pa zar to nikog ne interesuje da objavi tako nešto? Ali uvek znaju da prigovore, pa čekajte, nema presuda. Pa evo vam presuda. Je dobio 3,5 godine? Jer to sin jednog najvećih tekuna, najuticajnijeg tekuna do skora u ovoj državi. Pa jeste. Jer on je Đurašković dobio 7 godina. Pa jeste. Ali izvinite, to izgleda nekog ne interesuje. Valjda to nije neophodno da se objavi. Bitno je da izmišljate afere kao ovo na Đeram pijaci. Da, onda se govori o nekoj medijskoj blokadi, o cenzuri i ostalim stvarima. Ima cenzure, da. Cenzura postoji, ali prema ljudima vlasti. I to je stravična cenzura. Vi ne možete nigde da prikažete ništa šta ste uradili. Zato što je potrebno uvijek imati neku aferu. I potrebno je uvijek stavljati sve članove vlade, nas, poslanike vladajuće koalicije, izazdavati ruglu, praviti od nas, ne znam, cirkuzanti ili kako god. Zato što je to nekom potrebno takvu kampanju da vodi. Zašto nema šta da ponudi? I to je ta razlika između nas i njih. Mi idemo sa pozitivnom kampanjom, pričamo ljudima šta smo radili, šta ćemo raditi. Kažem otvoreno ljudima, ljudi, ako se vama ovo ne dopada, ako je vama ovo teško da podnesete, a mi ovo moramo da uradimo, znači nemamo šta drugo.
I nemoj glasite za nas, glasite za ove što će se zadužuju ponovo da upropaste zemlju. Nemamo mi ništa protiv. Ne bolujemo mi od fotelje, niti od vlasti. Sutra neka ljudi glasaju protiv, mi ćemo se povući. Samo, ja vas molim kad glasate, pitajte ove druge šta nude. Znači, nije poenta mrzim Vučića, to može svako. Poenta je da taj što mrzi Vučića ponudi šta to zna bolje da uradi od Vučića. Nisam siguran da su išta ponudili. Moram da te pitam, pošto predim emisiju u kraju, i te česte napade na tvoj račun, dakle, te je bio u Srpskoj radikalnoj stranci, te je slavio rođendan Ratka Mladića, te je pravio akcije na pravnom fakultetu, dakle, stalno, ali ti nemaš taj problem da izađeš i da kažeš jeste, ja se prosto ne stidim toga, to je tako bilo. Ne da se ne stidim, sve to što sam tada radio, vrlo sam ponosan, zato što je to bila neka vrsta prkosa. To mi se dopalo u tekstu gde si rekao. To je bila neka vrsta prkosa i mog, zato što su zaista u tom periodu stravično ugnjetavali naš narod različitim propagandama, upravo tome da smo svi zločinci. Sada evo kad smo doživjeli tu presudu Karadžiću, a moram da priznam da čini mi se da neko namerno sred predizborne kampanje takvu presudu doneo, kao što čini mi se da će i ova presuda, odnosno da ova presuda zapravo Vojislavu Šešelju takođe se izriče u sred predizborne kampanje, zašto nekom potrebno dojača ovde te desne snage, zato što je neophodno opet da imate nekakvu tenziju u društvu. Znate kako, ja tad nisam, mladi ste, student, doduše to je već i kasnije kad sam malo završio i kad sam već završio fakultet, ali jednostavno nisam želeo da dopustim da neko na takav način ruži moj narod i da priča smo mi ne znam kakvi zločinci, smo počinili genocid i takve gluposti. Uvijek sam svakako prkosno prema tome istupao i ponosim se tim. Uopšte se ne stidim toga. Neko ovaj da smatra kao, pa mi prigovara, eto. To je jedino znači što mogu da ti ovako pronađu kao neki problem. Što sam slavio rođena Ratka Mladića? Jesam, slavio sam rođena Ratka Mladića, da, jesam. I uopšte se ne stidim toga. To je zapravo bila grupa nas nekoliko drugara i sa pravnog fakulteta iz nekadašnje Srpske radikalne stranke i određenih književnika, bila tu ova, mislim da je Ljiljana Bulatović koja je već bio, koja je pisala inače knjigu Majke Srebrnice, Istina o Srebrnici i tako dalje. Mi smo to, eto, u Milošovom konaku suvremeno poželili da kao proslavimo rođendan Ratku Mladiću, jer smo to doživljavali kao neku vrstu prkosa stravičnoj kampanji koja je tada vođena povodom desetogodišnjice. Mislim da je to tada bilo ili nešto malo kasnije povodom desetogodišnjice zbivanja u Srebrenici, kada je stvarno neko pokušavao na najbrutalniji način da nam nametne da smo mi otprilike gori od onih u Nürnbergu što ima je suđeno. Kao što sad to neko pokušava. Tako da, i uvek ću tako istupati. Pa ti nemaš problem i kolegama da kažeš šta misliš, to je ono što je meni ovako najinteresantnije. Ne, nema problem. Bez ikakvih problema kolega kažeš kada je nešto loše što rade, ali isto tako i pohvališ ako je nešto zaista dobro. I onda se svi čude kao, pa kako on sad sme to da kaže kad je Srpska napredna stranka, kako ne snosi posledice. Da vam nešto kažem, i gospodin Vučić dugo se poznajemo već i on to zna da ja nemam pardone. I kažem i njemu šta mislim. Tako da... Koliko se ta iskrenost isplati danas? To je moje pitanje. Ne isplati se u privatnom životu uopšte, to odmah da kažem. Ne isplati se nikako. Znate, ja ne mogu da živim sa tim da gutam knedle i da obmanjujem i da lažem. Kažem kako jeste. Pa da li se to nekom svidi i kud puklo? Zameraju meni često i ovako i moje najbliže okruženje, pa što sam takav, pa kako drugačije? Kako drugačije? Šta sad, da živim sa tim da pričam neistinu? Pa ne mogu. Tako da, i ovo sad, jeste, sve je tačno, mi se zalažemo, hoćemo i da uđemo u Evropsku uniju. To je na kraju krajeva civilizacijski iskorak i vi pokušavate da idete ka nečemu što je civilizacijska tekovina. A mi ne možemo sebe da lažemo i da kažemo, e, sad sve je tamo sjajno i bajno, pogledajte, tamo se ljudi dižu u vazduh u Briselu, mislim. Pogledajte šta se dogodilo na aerodromu. Pa čekajte, mora razmislimo gde mi to idemo. Ja to uvek kažem i na forumima naše stranke i mislim da je to dobro. Srpska napredna stranka je inače jedan konglomerat različitih ideja. Imate tu ljude koji su krajnje prozapadno orijentisani, imate ljude koji su potpuno proruski orijentisani. Imate ljude koji su... Pa dobro, taj neki balans je i poželjan uopće kada reču o visokoj politici. Ali ono što je suština i jednih i drugih i trećih i svi, i komunista i četnika i svi koji su u toj stranci, pa i na samoj listi. Pre svega smo svi prosrpski orijentisani. To je ključno. Znači, nas ne zanima da služimo niti Briselu i Vašingtonu, niti Moskvi. To što ja više volim Rusiju svakako zato što srcem i dušom nekako slovenska smo braća, pa naravno da više volim da vidim i sve ono što ima u Moskvi nego ono što ima u Vašingtonu. To ne znači da ja ne shvatam gde je tehnologija i gde je demokratija na neki način nastala, pa nastala je u Vašingtonu i to je činjenica. Tako da morate da o tome vodite računa, ali pre svega volite svoju zemlju. Mi smo u takvoj geopolitičkoj poziciji kako se nalazimo, koja je
loša, generalno loša po nas, ali mislim da ovakvom odgovornom spoljnom politikom koju vodi ova vlada i sam gospodin Vučić, mislim da mi izuzetno dobro plivamo. Ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji i nećemo dovedemo, to je bila katastrofa za naše poljoprivrednike. Ali mi ne želimo nikako se konfrontiramo sa Zapadom, naprotiv, želimo što bolju saradnju i idemo ka Evropskoj uniji. I to je ono što je ključno. Ali prije pohvale tako od gospodina Michael Davenporta koji kaže da se premijer Vučić jako dobro bori sa korupcijom i uopšte pohvale za investitore kao i Angela Merkel, kancelarke. Dobro je da to vidi i nadam se da će u buduće to videti. A mnogi od tih zapadnih političara bilo bi dobro da kažu kako se to dogodi, da baš Haški tribunal u sred predizborne kampanje izriče ove presude. Malo čudno, složit ćete se. Za kraj moram samo da te pitam kako su očekivanja posle izbora, možemo već da pričamo o nekom rezultatu, ja ne volim, inače, više rano. Inače to ne volim, ja na ta istraživanja 5 para ne dajem, tako da građani nemojte verati istraživanjem, iako ono nama idu u prilog, kažu mi imamo 50. Nećemo da kažemo da je više od 50%. Pa, tako kažu istraživanja, tako. Međutim, građani, vi ako hoćete, zaista mi imamo 50%, vi morate da izađete na izbori. Je to poruka građanima nego sad za šta, kraj? Znači, mi navijamo da bude što masovnija izlaznost. Ako može 80% izlaznost, da bude super bilo. Znači, apsolutno želimo da imamo što jači legitimitet. I zašto nećete dobiti izbore ukoliko idete sa onom pričom, pa da, ni sigurno da bio šta ću da izlazim da glasam. Znači, nekada ta istraživanja služi da vam uljuljkaju biračko telo. Ja molim sve birače, sve građane, da odgovorno shvate ove izbore i da što masovnije izađu da glasaju. Zato što mi ovde biramo. Ili ćemo da idemo napred i da gradimo budućnost i da zemlju stabilizujemo do kraja i da postanemo moderna država, ili ćemo se vratiti u sistem tajkunizacije, u sistem gde ćemo se zaduživati do besvesti i uništavati svoju zemlju. Ja mislim da je ovo prvo mnogo bolje, jeste teže. Svakako, ali upravo je to razlika između naše parole i parole, na primjer, demokratske stranke. Mi ne živimo sada. Zapravo živimo, ali želimo nešto za našu decu da ostavimo. A živeti sad, kao što oni imaju taj sistem, pa otimaj sada, kradi sada, samo za nas, za budućnost, komari. E, mi to ne želimo da radimo. Mi želimo da živimo sada, da obezbedimo ljudima da svakako žive dobro, ali nama je prioritetno da ova zemlja ima budućnost i da naša deca ostaju ovde, a ne da odlazi za nje. Premijer Vučić je i poručio sa mitinga u Leskovcu da zapravo Srbija nikada više neće biti pred bankrotom. I to je možda nešto što za kraj možemo ako da obećamo građanima, kada bih ja vama sad rekla da date jednu poruku njima, da li bi to bila ta? Da, apsolutno, zato što... To je nešto što najviše plaši svakog. Zato što Srbija pobeđuje. Ali pobeđuje ako imate odgovorni ljudi, ako će vam reći istinu kako jest. Ako ćete vi da prihvatite, da slušate demagogiju, pa, znate, to je ta velika razlika i ja, evo, s tim bi nekako završio. Vi kada hoćete da pređete cenzus, 5% da uzmete, možete da pričate šta god vam padne na pamet. Kao Šešelj sad, možete pričati da mi ćemo svi samo sa Rusijom i, ne znam, ove zapadne zemlje otprilike zaratit ćemo s njima, pa to nije normalno. Ali imate jedan deo birača koji kažu, jao, to je super i mi ćemo da glasamo za to. To je neodgovorno, to je nadrealno. One koji je odgovoran mora da i nepopularne poteze vuče. One koji je odgovoran, on mora i da radi nešto što baš i nije prihvatljivo narodu. I mi ćemo to da radimo. Hrabro, odlučno, ljudi ako žele da to podrže, hvala im, verujemo da hoće i da je ova zemlja odgovornih ljudi. A znate, one koji hoće da osvoji 5%, njemu je sve jedno šta god da priča. Hvala ti puno što si... Hvala vama i molim ljude samo da izađe što masovnije na izbori. I što si dvoje vreme dođeš, pošto znam koliko posta imaš i vidimo se posle izbora. Da, Bog, hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste bili i večera sa mnom. Vidimo se sledećeg petka. Prijatno večer.